Znači, zelena debata je program u kome se susreće zainteresovana laička i upućena stručna javnost, uglavnom na teme iz kulture urbanog življenja. Imali smo do sad 23 sesije, evo čućete nešto koje ste gostovao. Prođivali smo teme koje jesu interesantne, dosta široke, svaki put drugačije, pa i publika uglavnom svaki put drugačije. Zbog toga sam ja slobodan da uvek ponešto kažem o tome što smo ranije radili. Teme koje smo obrađivali mogli bi se podeliti u dve grupe. Jedno su teme koje su se bavile društveno angažovanim fenomenima, događajima, tih tema je bilo mnogo manje. A drugo je baš kulturno urbano življenje u širokom smislu te reči sa nizom problema koje opterećuju život u gradu i sa željom da naš grad postane održivi grad. Nakon 20 debata mi smo formulisali jedan mali proglas otprilike na tu temu, koji se zove Vision 2020, a namenjen je u stvari perspektivi gde Novi Sad treba da ide nakon što bude Evropska predstavnica kulture i nakon što taj festival kulture pojede mnogo svoje decu koje su učestvovali. Moje zadovoljstvo je bilo da sam ja na samom početku radio prvi nacrt koncepta Evropske predstavnice kulture, pa sam odatle bio slobodan, zvao se Vision 2020, a ovo se sad to zove Vision za 2022, kao godinu dana i sve druge. Ovo je bila najposećenija debata u 2017. godini, homeopatija i medicina. Profesor Vlada Popović i Zoran Lanko su gostovali, izuzetno interesovanje je bilo, mnogo pitanja i za mene je to bilo vrlo prijatno iznenađenje. Malo smo pričali o fenomenu Tita, konstatovali, odnosno ja sam konstatovao da Josip Broz i Tito nisu isti istorijski likovi, da su to dve dimenzije u politici. Pričali smo o parkovima i plažama, mnogo ljudi koji su nezadovoljni komercijalizacijom tih sadržaja, koji traže da se stane, to je sad trenutno aktualno vezano za park. Potom smo pričali o iskustvima evropskih gradova, o zelenim prestonicama Evrope, o skandinavskoj priči, o Ljubljani kao na najbližem gradu, fantastičnim rešenjima koje oni imaju i nekih stvari koje bismo mi definitivno mogli kopirati od njih. Jedna od ideje, ja nekako potpuno sitam, čisto da vas zabavim na početku i njihova glavna ulica je zabranjena za saobraćaj, je dovela do 30% povećanog prometa u trgovinama i turističkim objektima, a na banderama javne rasvete su stavili košnice sa pčelama i taj med oni prodaju kao dokaz da je Ljubljana jedan širom otvoren grad za ljude koji na taj način gledaju da razmišljaju, pa i za pčele, dakle za sva živa bića. Evo, kad se malo eduke slože, to je u stvari bila prvi deo priče u kome smo danas, koji govori o graditeljstvu, o sabornosti, o solidarnosti, o želji ljudi da se odmognu od grada, da žive u njegovom zaleđu, jer to ima mnoge svoje prednosti, ali ima i teškoće, pa ćemo o tome danas pričati. Masonski uticaj je bila debata koja je bila prošlog meseca, to je ubedljivo najposećeniji program koji je debata imala, vrlo verovatno je i jedan od posećenijih programa u kulturnom centru. Ali neću se nekako. I evo nas danas tu gde jesmo, s novim od Blata, kuće od Blata, zelena debata, ima draga gošća, Dragana Kojišić, Dragana Dragan, dobrodošli. Danas sam najavio, pored Dragane Kojišić i Vuka Krstića, njegovu suprugu Marinu, nažalost, Vuk Krstić ima ozbiljan zdravstveni problem i on danas neće biti sa nama. Dakle, meni je žao, kao što sam to čuo. Drugo, nadam se da će ga on brzo prevazići, ali ja imam jednu malu prezentaciju gde ću vas upoznati sa pričom Vuka Krstića i kazat ću vam zašto je ona značajna za ceo ovaj niz. Prema što vam kažem da prepustim Dragani reč, samo par rečenica. Dragana je Novosađanka, diplomirala je u tehničkom fakultetu na Departmanu za arhitekturu i urbanizam, specijalista zemlje arhitekture, svetski putnik i istraživač. Kad smo kod dece, majka, dvoje dece, jedno dete. I bit će vrlo interesantno da vidimo kakvi su njeni motivi bili da se naseli. Gde, Dragana? Gde ste se ide sebe? Moramo se gledati. U prezentaciji, nećete nam otvoriti. Ok, ostavit ćemo o tom da zavrti. Znači, jedan kratak rezime. Vision 2022, Zeleni grad, 23 debate, 60 gostiju, 22 online ankete sa preko 3000 učesnika. Sabran u jednom tekstu koji se upravo tako i zove i može se naći na portalu Kulturnog centra. Profesor univerziteta koji su gostovali, Branka Lazić, profesor Keuritus, žena koja je doajena u ekologiji, u perma kulturi
u prosto organskim baštama, preko 3000 žene je prošlo njene kurseve, zahvaljujući tome steklo drugačiji pogled na svet. Potom mnogi ugledne ličnosti, vi ovde ne navedite, da ne navodim, iz različitih sfera, neki iz Novog Sada, pa neki iz Beograda, iz Francuske, znači družili su se sa nama i pričali na različite teme. Medijski partner ove naše skromne male priče je Živo sam Rosetskih ulica, to je jedan portal, jedna Facebook stranica koja kada je krenula imala negde nepunih 20.000 pratilaca, danas je preko 100.000 pratilaca, a organizacija događaja naša velika podrška je Kulturni centar Novog Sada, gde se danas nalazimo i uvijek se zahvalimo pre svega ovim mladim ljudima koji nam pomažu da ovo realizujemo, a potom i upravi Kulturnog centra koja nam je dala povjerenje. To o čemu smo pričali je, znači, ta ideja zelenog grada, ovo smo navili. Šta je u stvari zeleni grad? To je priča o jednakim pravilima za sve učesnike u sadržaju. Taj problem je apostrofiran kao najvažniji problem života u gradu. Dakle, neshvatanje da ovo nije grad automobilista, da ovo nije grad vozača, da je ovo grad svih onih koji žele u njemu da žive, da komuniciraju, da imaju slobodu kretanja. Dakle, ovo je grad u kome pravo na svoj komad sreće, neba i parče zemlje, imaju i pešaci, biciklisti i svi drugi, a ne samo pravi. U sklopu te priče je priča Baj Sad, dakle o biciklima. Potom kultura tišine, da bi se čula buka, mora da postoji tišina, rekao bi Alan Tordovci, isto to važe ovdje na debati, da bi se čiki i dete čule, i deca će morati mrkice, samo biti pažljive, jer ovo se snima, žao mi je. Potom priča o zračenju javnosti, dakle o izvorima zračenja koje su svugde oko nas, na 50 metara od nas se nalazi jedan radioaktivni gramogram, sve nadležnosti su prošle, svi rokovi su prošli, gotovo da se ne zna ko će to da skloni, to za sada nije opasno kada se dešava incident. O tome smo pričali, ovo se ima jako veliki broj radioaktivnih gramobrana i jako malo ingerencija kao grad, da ih se reši, jer je to na jednom drugom nivou ingerencija, neko to ne rešava. Priča o ljubiteljima i ljubimcima, govori o plemenitosti i ljubavi prema ljubimcima, ali i zaboravnosti, sebičluku, govori o neodgovornosti ljubitelja koji je ključni problem za boravak ljubimaca u stambenim četvrtima, stanovima naročito, i o tome kako ne postoji adekvatna kaznena politika i fondovi koji bi taj novac prikupili i usmerili na pametni način. Iako značajnih pomaka ima, znači zaista se mora priznati, od politike, odnosa prema napuštenim životinjama, do tih igrališta koje vidimo i tako dalje, ima pomaka, naravno to može biti još bolje, ali i na našoj građanskoj savesti da postičemo svaku komunalnu vlast da bude još bolja i efikasnija. Parkovi i plaže, nešto sam spomenuo, i jedna ideja koja je nažalost nije zaživjela, ali nema veze, mi se ne odrećemo njenog autorstva, to je zeleni ombudsman. Dakle, pokušaj da grad poput Novog Sada ima jednog savjetnika, pomoćnika u rangu gradonačelnika koji bi se bavio zelenim problemima i izveštavao javnost o tome. Naravno, da bi neko bio zeleni ombudsman, to mora da postoji zakonska kategorija, to je pravna norma mora da reguliše, to je komplikovana i kompleksna stvar, ali može da se napravi jedna vrsta para ombudsmana kao jedan pilot projekat, mi bismo volili da Novi Sad to i bude. Ok, ja sam sada vama ispričao šta je zelena debata, čime smo se mi bavili, objasnili su vam da Vuk Krstić neće biti sa nama. Ja ću zamoliti sad Draganu da nam otkri nešto što ne ima u prezentaciji, da bih ja mogao par rečenica o Vuku i o Marini da kažem, a to je kakva je njena impresija o Vuku Krstiću, o njegovom imanju, o njihovom zajedničkom životu. Zašto je to pitan? Zato što je njen tekst, Vukovi Marini Draj, bio meni početna informacija da dođe do Vukovi Marini. Dragan, izvolite, ako ste raspoloženi. Hvala. Hvala prvo Danilu na pozivu, hvala vama što ste došli. Jako mi je žao što Vuk nije ovde da zajedno sa Marinom priča o svojoj kući snova. Ja sam imala tu čast da budem jedna od prvih gošći na njihovom imanju. U stvari je Vuk rekao da ja sam pre 4-5 godine radeći sa kućom Čuvarkuću prevodila jedan francuski priručnik za gradnju baliranu slamu jer ništa nije postalo na srpskom jeziku i Vuk je rekao da je zahvaljujući tom priručniku, da mu je taj priručnik puno pomogao da izgradi svoju kuću, tako da smo mi bili počasni gosti na njegovom imanju i bili smo potpuno oduševljeni, ne znam ako ste bili tamo i ako ste videli kako ta kuća izgleda, stvarno je kuća iz snova i Marina i on su jedna porodica iz snova takođe i jako, jako mi je žao i nadam se da će sve da bude u redu, tako da se nadam da će Vuk u neko skorije vreme možda doći ovde da vam priča o toj predivnoj kući i njihovoj predivnoj priči. Vuk i Marina Krstić su na izgled slična priča kao i mnogi drugi parovi koji su se odestovali na grada da žive.
Prošli put smo govorili o profesoru Zvonku Rakariću i njegovom suprozi Ivani Rakarić, potom o Žukovcima. Sve su to kuće u prirodi, građene manje ili više prirodnim materijalima sa željom da se tamo boravi, da se to porodica podiže. U Krimarinu imaju decu, one deca su već velike, one su napolju studiraju, one su to prosto prigrebili to parče Fruške gore kao nekakav svoj, svoju sunčanu stranu za sunčanu stranu života, zlatnu stranu života. Ja sam se upoznao s njihovim imanjem i imao sam priliku da gledam gradnju te kuće iz nekih potpuno drugih razloga da ne objašnjam lični, ali sam Vuka i Marinuke nedavno upoznao. Oni su putnici, istraživači, on je arhitekta po profesiji, Vuk je arhitekta po profesiji, ali je permanentni istraživač, posvećeni zanatlija koji će se usuditi sam da pravi kuću, majstori će ga napustiti dok je ovu kuću pravio, rekavši da to ne može tako da oni ne žele da učestvuju u gradnji kuće koja će da padne. Marina je prevodilac, turistički je licenciran vodič u tri zemlje, posvećena je permakulturnoj bašti, pri čemu je to kod nje jako širok pojam, ako sam ja dobro shvatio, da je sve permakulturna bašta što se nalazi to tako živi i diše zajedno sa svim biljnim i životinskim vrstama koje su na imanju. Nakon Južne Afrike, boravili su, mislim, 4-5 godina u Kotoru, Kotor im se jako dopao, oni su očigledno morski tipovi, ali, što kaže Vuk, morske cene nisu bile bliske i umesto male kamene kućice završili su na Fruškoj gori. Kad je spazio taj svoj komad sreće na Kopovu, oni su to imanje nazvali Sunčana strana, ja sam rekao da se nadam da je to vrh dobre nade ubirajući na Južnu Afriku i kada su to spazili, odmah su prodali stan u Beogradu i krenuli u izgradnju te kuće. Kao što vidite, to je kuća sa slamenim krovom koja je rađena od drvene konstrukcije, da ga je slobodno ne ispravljati. Tršani krov je u pitanju, da, trska je u pitanju, da. Tršani krovom koja je rađena kao drvena konstrukcija, ispunjena slamom i rađena blatnim malom, je li tako? Jeste. E sad, tu je Vuk pravio neke greške, pa se neki blatni mortar odvajao, pa ne testirao kad sam obilazio kuću da me pita zašto se ovaj blatni mortar odvaja, ja pojma nemam, pa sam pokušao da budem pametan i kreativan i jednu stvar sam ubao, neću da kažem šta sam sve promašao, ja za blatni mortar sam ubao. Prosto, on je stavio vlažno na vlažno, umesto vlažno na suvo. Jer to je prosto yin i yang nekakav bio i to je meni ideja bila. Ako je vlažno i vlažno, onda će se voća s polja, s obe strane s polja da privlačite, malo da li razdvojite. Ako sam upravo da vidim voću, da li ispitivao je na svom vlastitom iskustvu i svojim financijama sve moguće varijante, dok mi je došao do nečega što je zaista jako neobično, jako lepo, jako toplo i da je čovek koji ima sklonost ka toj vrsti života i organizacije života ne može da odere na ovu. Ovo su neki detalji iz te kuće, kao što vidite ovde je tromov zid, to tako struka zove, pa sam i ja naučio. To je stakleni zid sa velikim potpornim zidom od ciglja, tu se akumulira toplota, ta toplota se putem tog zida dodatno akumulira, kasnije se otvaranje među vrata, ta toplota usisava faktički u centralni zid. Tu već vidite tragove slame. Tu je sam živi svet, od kokošaka koje zateknem tamo do divnih biljaka i svega, znači zaista jedan raj koji te onako odmori čim ukročiš tu. Ono što je mene fasciniralo je bilo da, ja takođe, mislim, neki od vas znaju priču, ja živim takođe u Šumi na Fruškoj gori, dakle, ali imam kuću koja je normalni gabarita, normalno uređen, normalan komfor, u smislu nekog etažnog grejanja i sve, ja sam ovdje bio zapanjen da tu nema nigde nikakvih radijatora, nema ničega, znači ima samo jedna peć, jedan ogroman dimnjak koji ide ka gore. Onda sam se setio kuće u kojoj sam proveo deo života, to je bila stara kuća Naboje, to su bili najljepši snovi koje sam imao, Naboj Ćerpić, i tu je bio u centralno tako smeštena jedna kaljeva peć sa onim ventilatorima, kanalima, i bio je taj dimnjak koji zahvatao sve prostorije, kuhinju i kupatinu i dnevni boravak i sve, kad se to naloži, svugde je bilo to. Ja sam Vuka pitao da li je to taj koncept, i on kaže da, upravo je to koncept, dakle da sva ta toplota cirkuliše, da je to ognjište, da je to prosto izvor života, atmosfere u kući, i ja to zaista tako i doživljavam, da žive vatra, pogotovo kada ti život počne oduzimati živu vatru, kad zađeš u neke godine, ona ti prosto bude neki nadomestak, proteza života i uživaš u njoj. Šta mi se još kod Vuka, Vuk ima otvoreno ognjište, dakle tu su cepanice ozbiljne, ložeto planti,
To znači, prosto je nemoguće, ne osjetiti tu toplinu u svakom pogledu. Ovo je neki njegov kutak, Vuki je inače vrlo čudan lik, kad kažem čudan u smislu svestran, neverovatno, on slika, on piše, Marina, ja sam Marinu kratko upoznao, ona je diskretnija dama, prava, nije odmah krenula da se hvali sa svim svojim veštinama, a Vuk je renesansan čovjek, koji je odmah smo stali na crtu i ko šta sluša, ume, slika, ne slika i tako dalje, tako da ja Vuku više pričam, ne zamerite, znači ovo je poštovanje prema Marini da je bi prešao neku crtu ove dve interesantne države. Evo, to je taj Fredinov kamin, znači koji se otvori do velike separacije, to je taj dimnjak u nezavršenom stanju koji celu tu kuću tamo. Da bi koliko kuće ima, ona ima negde oko 180-200 kvadrata, grubo rečeno, znači to je veliki dnevni boravak, pa antre, pa gore spavaće sobe, pa biblioteka, pa etaža, znači radi se o ozbiljnom objektu, znači to nije kućica, nije kućica. Neimanju, oko 50 ari obradivog zemljišta, Vuk tu gaji vinovu lozu, gaji dunju, peče svoju rakiju, pravi svoje vino, o vinu bi mogli diskutovati, ali pošto Vuk nije ovde, neću se suditi, on pravi neki kuve svoje, znači sve sa Fruške gore u jednom, to je i vrlo interesantno zato što osjećate i draminac i neki roze i sve, ne možete prepoznati šta je tačno, ali u svakom slučaju oni su tu posvećeni i sve je organska proizvodnja. Dakle, sve je to prskano pokrivom, ne znam već čime, rastavićem, čime se to prska i tako dalje. Sve je napravljeno u jednom duhu potpune prirodne stvari. Zašto je Vuk bitan? Zašto sad mi pričamo o Vuku, a Marina nam je gošća? Zašto smo ga spominjali prošli put? Zato što je on, mogli bismo kazati, pionir ove vrste izgradnje u okolini barem Novog Sada, neko ko se prvi odlučio da to uradi van grada, neko ko je od toga napravio čitavu životnu filozofiju, neko koga ste vi u svojim naporima da postane deo društva ovde, sretali na ribljoj pijaci, nedaleko odavde, gde prodaje kakve džakonije, od kolača do džemova, do ne znam šta je sve iznosio, najviše da bi upoznao sve, da bi upoznao grad, da bi napravio neki kontakt, mnogo manje za mene, da sam u toga ostvario neku dobit. Dakle, Vuk je neko ko je svojim znanjem i profesionalnim kasnije pomogao porodici Čupovac, oni su to ističu, zahvaljuju se, o tome smo pričali na prošloj debati serijala Prirode i društvo, dakle, on je neko ko im je profesionalno radio projekte te kuće, a potom prijateljski dugo, dugo asistirao dok ta velika kuća, to je najveća kuća, verovatno, slavne Iberske na našim prostorima, to je poznato 250 kvadrata, ako se ne varam, dok nije bila završena. U tom smislu, Vuk je važan, Marina je važna, nadam se da će biti prilike da budu buduće naši gosti, eto, a nam prostite da zaželimo ovo da se uskoro vidimo. A sada ću ja da zamolim Draganu da nam ispriča svoju priču, pošto nije htela mnogo da otkriva, njene iskustva su vrlo slična, znači ona ima afričku konekciju, da li to tajno znači da čujemo. Dragana je boravila u Africi, u Luandiju, tako beže, često gostuje u Napolju, njena pozitivna energija je prepoznata van naših prostora, njena odluka da živi u Mošarinu je vrlo interesantna, ali evo čućemo je kada ja ne otkrivam, i evo ja je molim da ona sad uzme reč i da nam ispriča priču svog životnog izbora. Hvala puno. Najveća vrednost Marine i Vukove kuće, osim svih ovih što ste čuli, jeste što su je završili za par meseci, za razliku od nas ostali koji radimo ovo godinama. Tako da moguće je i tako brzo uraditi stvari. E dobro, iako je ovo nazvano snovi blata kuće od zlata, ja moram da kažem da je u mom slučaju da su i snovi kuće od blata. Žao mi što Vuk nije bio tu da ispriča tu zlatnu priču, moja mi je zlatna, uglavnom je zlatna, pa eto tako ja sam napravila ovdje jedan mali podnaslov koji je lično moj. E dobro, dakle, kao što smo već spominjali, ja sam jedna od onih osoba kojima je trebalo da obiđu pola sveta da bi shvatili da u stvari ono što traže je upravo ovdje odakle su krenuli. Tako da, mada s druge strane, sve to iskustvo i sve te neke stvari koje sam stekla uz put, vjerojatno ne bih mogla da ih nađem ovdje. Prvenstveno zahvaljujući s tim studentskim praksama koje su me vodile preko Sirije, Jordana, Egipta do Kolumbije. I ono što je najinteresantnije, tada ništa nisam znala o zemljenoj arhitekturi, ali kad pogledam fotografije koje sam pravila, uglavnom su to slike upravo zemljenih kuća. Nakon toga sam provela 3 godine u Africi,
I to je bilo, prijatelj je dobio poziv, a on je rekao gde će u Afriku, tamo je čuo da je bio neki rat i gde će biti crnice. A ja sam tamo diplomirala i to je bila odlična prilika da pokušam da radim nešto. Ono tamo levo nije bitno, pa nisam stavljala veće fotografije. Uglavnom, sudjelovala sam u nekim besmislenim projektima izgradnje, na primjer jedne katedrale, zatim nekih tamo staklenih objekata i sl. Ja sam ubrzo shvatila da, iako je bilo vrlo profitabilno biti jedan od troje arhitekata u Ruandi, da to mene uopšte ne zanima. I nekako u to vreme sam našla jedan plakat u gradiću Butare na jugu Ruande koji je pričao o specijalizaciji za zemljenu arhitekturu. To me jako zainteresovalo, a da bi se apliciralo na tu specijalizaciju u Francuskoj, bilo je potrebno napraviti jednu priču, jedan esej, jedno istraživanje na temu zemljene arhitekture. Te tako ja svoju priču, u stvari i moje učenje o zemlji počinje upravo ovde u Ruandi, gde počinjem da se bavim zemljom kao materijalom i počinjem da ga istražujem. Ovo je jedna od najvećih, ne samo zemljenih, nego i životnih škola kroz koje sam prošla. To je dvogodišnji postmaster, specijalizacija za zemljenu arhitekturu u Grenoblu, koja je jedina ovog tipa u svetu. Dakle, onako jedna ozbiljna, kako teorijska, tako i praktična, sveobuhvatna priča o zemlji. I kada sam videla da je to jedan dvogodišnji kurs, ja sam se prvo zapitala šta će nas učiti tokom dve godine o zemlji, šta to može da se priča o zemlji tokom dve godine, onda sam shvatila da je to vrlo malo i da će vjerojatno ovo učenje trajati čitavog života. S druge strane, ta životna priča jeste da ste tu imali ljude iz gotovo bukvalno svih krajeva sveta, od Japana, Afganistana, preko Alžira, Južne Koreje, Meksika, dakle, negde, i uopšte ne samo taj raspon različitih kultura, religije i svega ostalog, nego recimo kad se ovdje ljudi žale kasno ili da počnu neke stvari, naš najstariji kolega bio Žak, 60-godišnji doktor ekonomije, koji je to te godine odlazio u penziju, odlučio da se posveti i da da svoj doprinos zemljenoj arhitekturi na neki svoj način. Tako da, nikad nije kasno. E dobro, kad pričamo o zemljenoj arhitekturi, dakle pričamo o kućama koje su potpuno ili delimično građene zemljom, dakle gde zemlju koristimo kao jedan od glavnih materijala. Zemlju se nije gradilo samo na ovim našim prostorima, zemlju se gradilo gde god je bilo zemlje. Dakle, neki od primjera, pošto kod nas postoje predrasude da ako gradite zemlju, to mora da bude prizemna kućica sa malim otvorima i tako dalje. Naravno, ima sve to smisla u odnosu na zemlju koju mi ovdje imamo, dakle nije to sve tako neopravdano, ali s druge strane imate kineski zid koji je gde nije bilo kamena građen zemljom, imate prve solitere na svetu u gradu Šibamu u Jemenu, koji su 500 godina stari, prvi soliteri, i od 15 do 40 metara su visine potpuno građeni od zemlje sa drvenim međuspratnim konstrukcijama. Znate, na primjer, Alhambru, pošto onda kad pričamo o tome gde se sve zemlje nalazi, ljudi obično kažu, va dobro, to je Afrika, to je treći svet, gde je Evropa? U Evropi ima gotovo svi centri starih gradova, Liona, po Španiji, po Portugalu, većina je građena zemljom. I ovo je jedan lijep primjer iz Alžira, Dolina Musa, gde imate ovakvih pet velikih centara koji su potpuno građene zemljima. Ono što je interesantno je u stvari kako se zemlja prilagođava mestu gde se gradi. Dakle, ako je to sušna, dakle, ako su to pustinski predjeli, kako ona prati tu klimu i tako dalje, kako ona prosto savršeni materijal koji se veoma dobro prilagođava. Zemlju se gradilo nekada, zemlju se gradi danas. Prepoznato je u velikim zemljama, velikim negde gradovima potencijal koji zemlja još uvek ima i te njene fantastične karakteristike koje može da ponudi. Tako da ovde su neki od primjera moderne zemljene arhitekture, dakle od stambenih preko nekih kapela u Nemačkoj do čak jednog bazena u Španiji. Dakle, zemljom se može graditi svašta. E, dakle, ta sva priča i sve te prakse vodile su me i još kroz neke zemlje. Nakon završene prve godine studija imala sam zadatak da 4 meseca provedem na nekim praksama, da vežbam, da radim sa zemljom. Ja sam to iskoristila da ne budem na jednom mestu, ja sam iskoristila da imam i vizu u Evropskoj uniji i tako dalje. Iskoristila sam da putujem na više mesta, tako da sam
Imala sreće da radim te prakse u Španiji, Bugarskoj, Francuskoj, kasnije Alžiru, Maroku i tako dalje, i da u stvari to što smo učili u praksi na malim primjerima primenim na nekim konkretnim stvarima. Naravno, vraćam se u Vojvodinu, u Srbiju, kao što sami znate, stvari ovde teku mnogo sporije, mnogo drugačije. Ja sam se pripremila, došla sam se entuzijazmom i počela sam da tražim da negde volontiram, da negde budem pripravnik, da radim. Svi su negde podržavali tu priču, ali niko nije želeo da me ima tamo kao, makar kao volontera, što je u neku ruku dobro. Ja sam i zahvalna za to, zato što sam dobila slobodu da radim na način koji ja smatram da treba da se radi, a ne na način na koji bi mi vjerojatno neko ukalupio. Tako da, negde kažem, koliko godina na početku izgledalo strašno, zahvalna sam na tome. Ja sam te godine isto konkurisala na 7 različitih konkursa, uglavnom su bili vezani za arhitekturu, jedan nije bio i on je taj koji mi je doneo tu kuću u Mošolinu, potpuno ne znam, dakle to je bio ženski časopis Kosmopolit, na koji ja jedino nisam želela da konkurišem jer mi je izgledalo potpuno besmisleno, ali na kraju su oni jedini prepoznali vrednost te priče i proglasili me čitateljkom godine i od njih sam dobila tih 5000 evra da kupim kuću u Mošolinu i da počnem tu moju priču. Odnosno kasnije našu priču. Svi znate kakva je situacija, odnosno ja sam tek tad počela, kad sam se vratila u Srbiju posle svih tih godina putovanja i sve, u stvari je moj završen projekat, a samim tim i negde početak mog istraživanja bio istraživanje zemljene arhitekture Vojvodine i u stvari da negde prepoznam koji su sve to problemi i potencijali sa kojima se suočavamo. Ono što je izuzetno jeste da imamo božanstveno nasleđe, verovatno zbog toga što ovde nema drveta, nema kamena, dakle jedino što smo imali bila je zemlja i sa zemljom se moralo raditi. Kroz ove vekove oni su našli najbolji način da iskoriste tu zemlju i bukvalno tehnike koje imamo na ovom malom prostoru su stvarno izuzetne i prosto neverovatne. Do toga da smo čak našli u nekim spisima da su postojali radni krovovi od zemlje, potpuno zemlje gde nisu prokišnjavali, redovno su se održavali. Dakle, fantastično nasleđe. E, kako ta počinje moja priča, znači ovaj me niko me nije podržao, podržava me kuća Čuvarhić, inače marketing agencija koja nema nikakve veze sa ovom mojom pričom, ali su se njima svidjelo nekako to što ja radim, želeli su da me imaju tamo među svojim članovima, tako da, a pošto im se blog i pošto uopšte ništa nisu radili na tu temu, oni mi daju potpunu slobodu da sa time radim šta hoću, tako da me, evo i sad me povezuju i uvek sam ja vlasnik Čuvarhića, iako nisam, dakle, ali tu negde počinjemo tu priču i uopšte počinjemo na srpskom jeziku da pričamo o zemljenoj arhitekturi, o svemu tome što smo učili tamo, da prevodimo neke stvari, dakle, da približavamo ovoj našoj publici ovde. Sa njih sam radila od 2010. do 2013. a saradnju smo nastavili do 2015. gde smo bili na jednom projektu Evropske unije, Leonardo Pirat projektu, i u stvari sa 17 partnera iz 8 evropskih zemalja radili smo na izradi sertifikata za gradnju zemljom u neformalnom obrazovanju. Šta to znači? To znači da vi možete da skupljate iskustva na različitim gradilištima, da dođete u jedan od ovih centara, prođete testove, dobijete zvaničnu licencu koja je priznata u Evropi, da ste graditelj, zavisi koje tehnike i na kom nivou. Dakle, u tom smo projektu učestvovali i taj projekat je zaživeo u Evropi, jako lepo funkcioniše i nadam se da ćemo ga uskoro dovesti u Srbiju, iako nismo članovi Evropske unije. Nakon toga, naravno, trebalo je, ja sam negde odlučila da, iako je ta priča sa Čuvarhićem bila izuzetna, da prosto ne mogu da sedim na dve stolice, ne mogu da se bavim sa više različitih stvari i negde odlučujem da se fokusiram samo na zemljenu arhitekturu, tako da počinjem da izmišljam poslove. Dakle, prvo priprema prezentacija, predavanja, išla sam gde god su me zvali, pričala o tome i nekako sam mi se činilo da sve to nema smisla, međutim, potvrda tog smisla dolazi nešto kasnije i počeli smo da organizujemo male radionice, treninge i kasnije je sve to sve više zaživjelo. Počeli smo da sarađujemo sa različitim institucijama, dakle to su vrlo neke ozbiljne institucije poput Zavoda za zaštitu spomenika kulture, sa različitim nevladinim organizacijama, sa pojedincima i recimo ono što bih ja posebno izdvojila su kampovi sa, odnosno oni su ih nazvali škola arhitekture u Baču, tamo smo 4-5 godina
radili i ovi CHVB kampovi, koji su najbolji kampovi u regionu i gde svake godine, ja od 2013. idem u Rogljevo, gde radimo, znači nije samo zemlja u pitanju, nego kombinacija ovih prirodnih materijala, zemlja, kamen, drvo, obnova rogljevačkih pivnica. E dobro, sad poziv 2012. dolazi od Pokrajinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture da se sačuva ova kuća Savića u Neštinu. Ona je kuća od izuzetnog značaja i stara oko 300 godina, dakle jedna od najstarijih zaštićenih kuća na ovom području i mene zovu jer su imali neki problema sa blatnim alferom itd. I najveći prvi izazov, nikada sam radila u konzervaciji, uopšte u čitavoj toj priči, bila sam prestravljena i konsultovala sam sa svim mojim kolegama, svi su mi dali neke smjernice i ja se upuštam u ovaj projekat. Interesantno je bilo što su tamo majstori bili upoznati sa mojim dolaskom i kad sam se pojavila, bili su svi razočarani i rekli su da su očekivali gospođu od 50 godina i 100 kila i šta sad ja mala tu dolazim njima da kažem kako se rade blatni malteri. I stvarno, prvi dan kad radite testove od blatnih maltera, izgleda kao da se igrate, da pravite neke kolačiće od blata, tako da me niko nije uzimao za ozbiljno, do jednog četvrtog, petog dana kad su već odustali, kad više nisu mogli da rade na 40 stepeni, ja sam rekla samo vidite, pijte pivo, ja ću nastaviti, onda su rekli, ona je dalje rada i tako su me primili. Tako da, ono što je najveća vrednost ovog projekta jeste što je čitavo selo negde prepoznalo da je jako, jako bitno da svi učestvuju u tome i da je to njihova kuća. Dakle, svi su nekako donosili su pite, interesovali su se, tražili su plevu, dakle svako je dolazio da da neki svoj doprinos i kuće su nastavili da čuvaju. Ono što je mana generalno svih ovih objekata i kad se zaštite i kad se obnavljaju jeste to što oni nemaju funkciju kasnije. Ovo je izuzetna zamisao da se napravi jedan muzej na otvorenom i tu je zaživjelo još nekoliko objekata i stvarno su napravili izuzetan kompleks, ali nažalost on zjapi prazan. I prosto čak i da napravite kuće od čvrstih materijala, modernih materijala, kad se one ne koriste, kad se u njima živi, one prosto propadaju. Sljedeći poziv dolazi iz Popovice. Jedan privatni investitor napravio je kuću prema sopstvenoj zamisli, uglavnom od prirodnih materijala, trščani krov, i on je želeo da malteriše sa unutrašnje strane. Pitam je li ima majstora, ja kažem da nemam, da li bih ja to radila, bih. Opet se konsultujem sa suprugom i par prijatelja, oni svi pristaju, tako da je 7 volontera radilo na ovome i smijeli smo zato što su svi bili visoko obrazovani stručnjaci iz različitih oblasti i tamo se slušala neka vrlo onako sofisticirana muzika kao baš smo neki majstori. E ono što je bilo interesantno ovdje jeste što je, nismo imali, radili smo u junu, bila je velika vlaga, nismo imali dovoljno otvora da se sve to prosuši, tako da su nam krenulo mi rasti žito. Tako da smo za malo imali zeleni plafon, takve stvari se dešavaju, ali samo se sačeka da se isuši i sve je u redu. Dakle, to je jedan od onako interesantnijih projekata koji smo imali. Da je interesantno isto bilo, ja sam konsultovala moje kolege iz Francuske da vidim koliko bi oni naplatili ovakav neki rad. Jedan od njih, jedan Italijan koji radi u Francuskoj, rekao je da on naplaćuje 30-70 euro po kvadratu, a ova devojka koja ima firmu, baš na trsci kad rade, ona je rekla kad radimo zidove koji imaju trščane panele, naplaćujemo 110 euro, a kad je to tako pod kosinom, naplaćujemo 220 euro po kvadratu. Ja sam samo nasmijela i rekla, zamislite da našem investitoru kažemo da mu za ovih 80 kvadrata uzimamo 16.000 euro da mu olepimo kuću blatu. Dakle, dobro, sljedeći poziv dolazi od Beogradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture, kuća Stepi Stepanovića u Kumodražu. Kuća je drvena, ima drvenu strukturu, pleter koji mi ovdje zovemo polovođanski, prošće po njihovom i blatni malteri. Problem je što se oni javljaju krajem novembra, a u martu treba da su blatni malteri gotovi jer se država 100 godina od Prvog svjetskog rata, tako nekako, i bilo je jako bitno da se to završi. Zima je, sezona nije, dakle postoji sezona kao i za sve, kažem, stari naši počinjali su da nabijaju kuće posle Đurđevdana, kad je zemlja dovoljno još vlažna, a prestala je da diše. Dakle, za sve postoji vreme kad se radi, znači kreće se u proleće da bi se do jeseni, do zime zidovi prosušili. Ali ovo mora da se završi, ja opet konsultujem sad ozbiljnije malo ove starije stručnjake zahvaljujući ovom Leonardo projektu i svi se slažu u jednom, ne treba raditi, ne znam kako će održati, kako će se raditi preko zime. Šta je problem? Problem je mraz. Dakle, kad imate mokre maltere, ako dođe do pojave mraza, sve može da ispuca i može da nastane problem. Mi smo imali sreće što je zima bila blaga, tako da se sve dobro završilo, ali kažem, postoji sezona kada se to radi. I onda još jedan simpatičan projekat u Kragujevcu,
Drača, selo jedno pokraj Kragujevca, gde je isto jedna izuzetna žena, vlasnica ove kuće, želela eto da očuva ovaj stari objekat i opet smo imali veliku ekipu volontera, uglavnom ženskih, koje su radile na obnovi ove kuće. E, naravno, paralelno sa čitavom ovom pričom, mi pokrećemo udruženje Klub Finih Zanata, iako ja nisam želela da se tako zove, ali nisam se mnogo pitala u to vreme. I 5 godina pokušavam da pišem projekte, konkurišem na raznorazna mesta, ništa se ne dešava, niko te projekte, nikada nemam čak ni odgovor i nekako već pomišljam da pišem projekte ili stvarno nešto nije u redu ili su namešteni, šta god, da bi 2015. Prošlo njih 5. Ja sam tad bila trudna i čekala sam dete, tako da je bila vrlo vesela godina. Ali od tada imamo podršku, i to podršku vrlo interesantnih institucija. Prvo nas je podržalo Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i bili smo potpuno šokirani. Zatim smo Sekretarijat za ravnopravnost polova nas je podržao, tako da smo radili jedno interesantno istraživanje o ženama u zemljama arhitekture i uopšte šta su žene nekada radile tokom gradnje, jer negde je onako rasprostranjeni, uglavnom je u svim kulturama, tako da muškarci rade ono što zovemo siva gradnja, dakle oni podignu objekat, a žene su te koje ga dekorišu, koje ga održavaju itd. Međutim, našli smo neke primere da nije uvek bilo baš tako. Zatim su tu neki interesantni projekti rekonstrukcije ženskih fond, nas isto prepoznaje i često da sad osuđuju zbog feminizma, međutim nije bilo s namerom, radeći ove radionice i pozivajući ljude na njih, uglavnom su se prijavljivale žene. Dakle, tako 70-80% naših radionica u stvari su žene, na njih su dolazile žene i tako uopšte nastaje ta ideja i priča da bi smo mogli da oformimo neke ženske timove koje bi mogli da rade. Naravno, muškarci su dobrodošli, ali podržavamo to da se žene bave ovim neklasičnim zanimanjima. I naravno, moj najveći san bio je da napravim centar za zemljenu arhitekturu. Dakle, kao što rekao, ovo je fotomontaža, ljudi nekako to nikad ne prepoznaju, uvek očekuju kad dođu tamo kod nas da vide ovakvu kuću sa crvenim tufnicama i onda se svi razočaraju kao gde je kuća tamo sa fotografije. Dakle, ovo je fotomontaža, ali je ideja da napravimo, dakle, da tu eksperimentišemo, da tu radimo i ono što je Vuk napravio puno grešaka, mi smo ih napravili sigurno 10 puta više, ali prosto ne možete da ne grešite i morate da eksperimentišete, da radite i da biste napravili prave stvari. E, dobro, dakle, moj pakleni plan je bio da opravim kuće za godinu dana. To nije išlo, kažem, Vuk je jedini svetli primer da je to uspelo, ali, nažalost, mislim, tu postoji onaj druga stvar, to je da morate da imate dosta novca da biste to mogli da isfinansirate. Dakle, ako imate samo entuzijazam, ruke, prijatelje oko sebe i tako dalje, to je proces. I sad tim morate da se pomirite, da ne biste došli do toga da odustanete, jer to je, nažalost, većina nas ima takvu ideju da će za godinu dana sve da se završi, do zime se useljavamo. Nikad ne bude tako, ali eto, samo prosto se spremite da to ide svojim tokom. E, i još nešto, bilo je interesantno, jedan majstor iz Mađarske nam je došao, isto smo pričali, on je božanstveno jednu kuću radio i isto je planirao da je završi sa godinu dana i ja sam ga pitala, pa dobro, koliko mi je trebalo? On je rekao, 25 godina. I to me čovjek majstor, pa ja sam rekla Bojan, pa mi smo tek na početku, ovo je tek u prvoj četvrtini smo imamo vremena. Dakle, prva godina moje kolege iz Francuske, jedan Brazilac, dolaze sa specijalizacije, dolaze da kuću dijagnostikujemo, tako smo mi to nazvali, u stvari da mi ogule kuću i da posle nedelju dana kad su sve skinuli, sve ogulili, odoše oni i ostaviše me sa ovako jednim, moj tata kaže, kuća kad si je kupila izgledala, kao u kući se moglo živjeti, a svake godine izgleda sve gore i gore, tako da u kući se više ne može živjeti. Dakle, oni me ostavljaju, ja padam u oči i tad postavljam onu veliku dilemu da li da stvarno očuvam ovo ili da ih se ruši. Srbija kaže ruši, ovi stranci moji kad su čuli kao da li si ti normalno, rušiš konstruktivne kulture, to je tradicija itd. Tako da mi oni daju motiv da to izguramo do kraja. E dobro, i tu negde nastaje ideja, kažem, prvo se porodica priključuje po prijatelji i to tako zaživljava i mi počinjemo da radimo ove škole, radionice i tako dalje. Prve 2011. godine radimo samo zaštitu, dakle to ono što zovemo preventivna konzervacija, samo štitimo dalje propadanja. Da bismo 2012. kolegama iz Francuske dolazi i pokušavamo ove severne zide za koje smo mislili da je u jako lošem stanju, da srušimo od naboja i da uradimo baliranu slamu, sever, izolacija i tako dalje. Dakle, ovo je neki prvi pokušaj da integrišemo različite tehnike.
i bilo je prilično uspešno. Naredne godine gradimo kompostni toalet i tuš i radimo blatne maltere na ovom zidu od slame. 2014. ja imam ideju da napravimo modernu prostu peć. Tražimo majstore po Vojvodini kojih nema, majstori su stari od 75+, i nalazimo jednog u Belom Blatu. Ja mu donosim svoj moderni dizajn zemljene peći, on mi ovako okrene, kaže, hoćeš ti kvadratna ili kružna? Ja shvatam da moj projekat neće, ja neću imati modernu peć, dobit ću tradicionalnu peć, ali nije ni bitno, bitno da naučimo kako gradimo. Dakle, ova peć, kao što vidite, ima drvene letvice, trsku, i onda se samo zemlja slama, kao u nekim kobasicama velikim, oko toga postavlja. Kad zapalite vatru, izgori ova podkonstrukcija i dakle vi za neka tri dana imate sagrađenu vrlo jeftinu peć sa materijalima iz vaše okoline. E, nakon toga, moj najgori i najveći noć na mora su bili podovi. Dakle, nemojte nikada stavljati betonske podove u kuće zemlje, zato što sprečavate da se vlaga koja prirodno izlazi iz zemlje, da nađe svoj put i ona vam se penje u zidove. Dakle, kuće koje nikad nisu imale vlažne zidove, na ovaj način vi sprečavate i podižete vlagu. E, postoji način da se to ne radi, ali taj način je u našem slučaju značio da iskopamo 40 cm zemlje iz svih prostorija, da ubacimo 25 cm ovog šljunka, pa peska, pa ostalo. Ja sam želela u dve prostorije da zadržimo blatne, odnosno zemljane podove, doduše sa nekim lanenim uljima, voskovima itd. Dakle, ovo se predugo suši. Tako da nam je za ovaj projekat trebalo jedno dve godine. Da bismo 2016. Počeli da radimo, dobili smo sredstva iz više različitih fondova da radimo trčani krov, na moju veliku radost, sa majstorem iz Belog Blata. Dobili smo da pravimo ovu letnu kuhinju napolju sa tim majstorem iz Mađarske koji je došao, obučio pet žena koje nikad do tad nisu uzeli ciglu u ruke i one su napravile ovaj deo ovde, ovo su radila dva momka. I na moju sreću, jedan naš izuzetni kolega koji je 2013. došao da iz Hrvatske, pošto tamo ima jedan vinski podrum, želeo da vidi, nauči kako se rade vikle, i on je došao na ideju da napravi mogu radionicu. Pošto smo tu imali nekad šupu štalu, sve se urušilo, imamo samo kuću sa toliko materijala, alata unutra da ne možemo ništa da radimo, i tako da mi počinjemo 2016. da pravimo ovaj objekat. Drvena struktura je u pitanju, sve smo reciklirali što smo mogli sa tih starih objekata, bibercrek i različite tehnike, dakle naboj, čerpić i gore u zabatinu plete. To da bi sad radionice da bismo mogli da nastavimo dalje s radovima. I 2017. konačno počinjemo da radimo ono zašto sam ja uopšte počela ovu priču, a to je interijer. Dakle, počinjemo da se igramo. Naša ideja nije bila da napravimo kuću u kojoj je bila funkcionalna, iako uopšte je bila funkcionalna pre 200 godina, nego da napravimo kuću koja potpuno odgovara našim potrebama, ali da ona bude od prirodnih materijala, od materijala sa koje nalazimo u okolini. Tako da, i naravno, suprug i ja smo bili u Maroku, potpuno nam se oduševljavaju oni marokanski lukovi itd. Tako da mi pravimo kuću prema sopstvenim željama i počnemo evo da si igramo sa tim čarobnim pasuljem, sa našeg sina, sa tu nekim poličicama koje su prezirali, jer ovdje je bio zid od slame, a ovdje zid od čerpića, a taj ugao je bio tako ružan da sam ja odlučila napravim policu, i onda suprug je bio protiv, šta, kako to gluposti, na kraju mu se jako svidjeli, sad svi obožavaju tu policu. I tako dalje. I dakle, mi konačno počinjemo da radimo one lepe stvari. E, sad 2018. evo počinjemo, opet imam podršku rekonstrukcije ženski fond i radimo opet neke lepe stvari, opet su žene u fokusu, ali smo rekli da i muškarci mogu da dođu. Dakle, radimo trem, potpuno ga obnavljamo, radimo radionice po prvi put za mame sa decom, pošto prosto ne dozvoljavamo da deca dolaze na gradilište, ne zato što imamo nešto protiv dece, nego zato što je stvarno, ljudi se zarade, u blatu su i zaboravaju da su poveli decu, i onda te deca su prepuštena sama sebi, a tamo ima 1001 način da se povrede. Tako da smo prvi put, i onda su se mame bunile, one bi volele da dođu, tako da smo odlučili da ove godine radimo i sa jednima i sa drugima, da paralelno zabavimo i jedne i druge. Imamo isto jedan mladi istraživač Srbije, će nam dovesti 15 volontera, radit ćemo jedan kamp, sa jedan internacionalni kamp. I negdje smo počeli, pošto sve više tih turista dolaze, sve više to postaje nekako turistička atrakcija, kreirali smo jedan brand koji se zove Lala brand i pokušavamo da razvijemo neke suvenire koji su vrlo vezani za gradnju u Vojvodini na ovim prostorima.
Eto, toliko. I sad ovako za kraj jedan zaključak, odnosno savet za buduće graditelje, za sve vas. Ako mogu ja, ako možemo mi, možemo svi, možete svi. Ne postoji rješenje preko noći, to ćete vidjeti, znači samo puno strpljenja. Počnite od malog. Znači, kad mi se jave ljudi da je prava eko sela, ja ne želim da razgovaram s njima dalje, ja volim kad mi se jave ljudi i kažu pravimo WC ili pravimo šupu ili tako nešto, zato što jesu YouTube filmovi odlični, jeste tamo da ste čitali na svim sajtovima, sve to stoji, dok ne uzmete materijal u ruke, ne počnete da radite, nemate pojma sa čime ćete se susresti. Tako da ne pogrešite na kući, napravite jedan mali objekat, pogrešite na njemu, eksperimentišite, radite šta god, kad ste kroz sve to prošli, onda radite kuću. Čisto da biste izbjegli ovo vrijeme i sve ove probleme koje mogu da vam se nađu na putu. Kao što rekao, grešite, učite, kroz greške učite. Moj suprug je očajan i ono stalno kaže da hoće da vidi da je sve gotovo i da ga nervira što ja u stvari pravim kroz sve. Mislim, ja želim da bude gotovo, ali želim da prođem kroz sve i da nađem najbolje rješenje i da znam da je to to. Dakle, kad smo napravili pod od naboja, jer su rekli da se tako, da je tako, da se tako svi rade, pod je potpuno ispucao. Nigde u knjigama neće da vam kažu da je pod ispucao, nego samo pokažu one završene fine oprade. I onda se ne pa, sad vadimo pod, on je rekao, ja neću, dobro, ja ću. I tako sam ja vadila taj pod i ponovo ga pravila sa dodatkom slame. Dakle, prosto neke stvari i to što piše u knjigama ne znači da naša zemlja je takva i da to može da se primeni. Tako da, moj savjet je da puno, puno eksperimentišete i da puno radite, da puno vežbate. Isto uvek sam za to da se očuva postojeće. Dakle, ako imate neke stare kućice, znam da je to težak posao i sve, ali ako možete, očuvajte, ako ne, onda gradite novo. I najbitnije od svega je da se okružite dobrim ljudima i vrednim rukama i da verujete u sopstvenu intuiciju. To su ovako moji savjeti iz prakse. Hvala na pažnji i... Izvinite, imam samo jedno pitanje. Da, sad ćemo se, sad je vreme za vas. I ja sam vam razpravljam, neću. Jeste, Dragana, su mi se pozitivno, ali ja sad uzim da ne spravljam, šalim se. Izvolite, predstavite se, izvolite. Ja sam Svetlana Milić Vajarka. Htjela sam da pitam da li postoji nekakva, to sve sad što ste vi pričali oko gradnje, da li ste negdje sabrali pa sad, na primjer, možemo da koristimo ta iskustva, pa sami da se upustimo u to ili je neophodno da prođemo ovaj vaš kurs pa da onda kao dobijemo nekakvu... Ovako, ja sva iskustva kroz koja smo prolazili sam pisala 3 godine na kućačuvapkuća.com, nažalost taj sajt više ne funkcioniše, ali sam počela te sve priče da stavljam na YouTube i da ih tako na taj način očuvam. Dakle, kad smo radili nešpinsku kuću, bukvalo sam, zato što sam bila očena jer sam bila na nekom seminaru gdje su se svi zauzeli skupili i rekli sad se rešavamo. I ja kao, pa dobro, kako se mrežavate kad nemate ni sajtove ni ništa, niko ništa ne priča i svi kriju svoja znanja kao da je to. Ja sam onda počela sve to javno da pišem i bukvalno sam sve što smo radili, kako smo radili u fazama i sve što smo radili za ove godine, dakle, postoje sajta kućačuvarkuća, ja ga trenutno, koliko mi vreme dozvoli za treći građevinski sezon, pa baš neću stići, ali nekih 50-ak filmova sam napravila, a zemljenaarhitektura.com je blog na kom ja pišem, znači od 2013. do 2018. već 5 godina i opet tamo ima sad puno, puno informacija, ali dakle o tome kako se rade testovi zemlje, kako se rade blatni malteri, znači sve što smo radili, sve greške koje smo napravili, sve recepte, ali ne postoji univerzalni recept, da sve što smo ikad radili se nalazi tamo. Dakle, ne morate da prolazite naše kurseve, tamo je sve... Ali ne bi bilo loše da vi aplicirate za neku kutizaciju. Ne, mislim, samo vežbajte, ne morate da idete ni nekakve, kažem, dovoljne, mislim, mi svi to imamo. Mene jako mi je žao zato što su nas naučili da mi ništa ne možemo sami. Moj suprug je prvi, moramo se sve dovesti majstor. I onda dovede majstor i majstor zida i on kaže, gledaj da kaže, ovo je krivo. I onda da shvatimo da u stvari kad zidete sebi, zidete s takvom ljubavlju i najbolje što možete. Tako da, ja nisam, mislim, prosto, samo skupljite znanja na različitim mestima, testirajte stvari kod sebe, to je u redu. Tako da kažem, sve što smo radili tamo ćete naći. Još samo jedno pitanje, ovako malo, a to je ove godine kada su vam uopšte radionice i kako da se informišemo? Dakle, imate taj blog, sad se ja izvinjavam, ali ću da se vratim, tamo sam ostavila, dakle,
imate zemljana arhitektura se zove blog sa jednim a između sebe, zemljanaarhitektura.com, evo ga ovde. Dakle, onda imate Facebook grupu i stranicu Earth and Crafts, kao zemlja i zanati, i tamo sve informacije objavljujemo. Krenule su radionice prošlog vikenda, radionice imamo skoro svakog vikenda, tamo negde do oktobra, novembra, sigurno. No, ima kalendar ceo, znači, da, da, se nam debate upala, bio sam jako zadovoljen da smo se našli. Da, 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 da. Ovako, mi imamo 10 do 15 minuta maksimum da privedemo ovu priču kraju. Dakle, ja ću vas samo, kratko sam da ja sad nešto ne mane. Vi ćete postaviti Dragani pitanja. Ja uvažavam zadovoljstvo što je Dragana ovde, ne samo zbog energije i divne priče, već i zbog mog reka, ja sam zločin počinio prevedom kuće Vlata, učinio sam je još, kako kažem, ljepšom, još stažijom kad sam je renovirao pre 20 godina, upropastio jednu fantastičnu bojevićansku kuću, koja je i dan danas živa, stavio te betonske podove dole, rabicovo, deo zidova, srušio vinski podrum, iskrčio vinograd, počinio zločin koji će me pratiti do kraja života. Znači, od tada pijem samo vino i ništa drugo. Od tada čeznem za spavanjem i čuvam tu kaljevu peć koja je ostala. Znači, ono, nosam je sa sobom, gde sam sebi tako tu pećku nosam. Skoro sam je prezidio na Fruškoj gori sam, bez majstora, majstori nisu htjeli da dođu. Jednak čovjek htio da dođu, traži bogatstvo. I onda sam rekao, nećeš da nimo ponovo ispred sam ćeš ti. Tako da, ovo mi je posebno značajno da čujem ove same, treba početi sam, treba samom sebi učiti i vežbati i to je odlično. Ono što Dragana nije do dakle, ja ću smo dva, tri blic pitanje postaviti. Vi živite u Božarinu? Ne, mi živimo u Zrenjaninu, da, živimo u Zrenjaninu, suprug je već za poslom za Zrenjanin. Kuća u Mošarinu je takva da se u njem ne može još uvijek živjeti, mada ja nemam s tim problem, tako spavamo gde god, a i ovaj malac je od dva meseca već na gradilištu, tako da je na svašta navika, uživa vrlo tamo, tako da ne živimo u Mošarinu. Da li vam je plan da živite? Moj jeste, a suprugom nije, tako da ćemo mi, da, ali će postati, tako da. Sad vidite, sada je jedan samet vam. Da, da. Dok se ljubav ne dovede u pitanje, dobro. Ne znate koliko je armiran, koliko je slavno u nju investirano. Da, dakle, da. Eto, to je moj iskustvo. Dakle, neko mora da povuče prvi potez i da kaže ja ću to da uradim, pa da testiram naše životno iskustvo i onda se neko šparne prema tome. Ako verujete, to moj savjet vam je sam, vi to uradite, doći će, nemoj oni gde nego da dođe kod vas, tako da znam. Mi govorimo ovde životu u prirodi, ovo je ljubav prema prirodi, ljubav prema zanatu i zato je sklop ove priče. Ja iskreno slutim i nadam se, znači volio bih da Ponice Kojičić živi u Mošarinu, barem jedan deo godine, jer živjeti u prirodi stvara jedan veliki benefit i luksuz na određen način. S tim motivom postavili smo pitanje, mladoj publici preko uživu sa Novosadskih ulica, ali ja sam sigurno preko svog Twitter naloga, uvek ima neka mala razlika u odgovorima, razlika je u profilu gde odgovara. Pitanje ankete je bilo napušteni grad i započinjenje života na selu ili u prirodi, doživio vam kao pod jedan dobar izbor za one kojima to posao dopušta ili za penzionere. 79% se ljudi izjasnilo za ovaj odgovor. Dakle, koliko možete dodati napor da putujete ili se bavite nečim što ima veze s tim okolitetom, ljudi smatruju da je dobro čelnictvo. Rezervna opcija za slučaj neuspeha u gradu, teška su vremena, znate kako mi kaže, nemoj tu kuću na selu prodati, nikad se ne zna i tako dalje. 5,27% je reklo da tako vidi život u van grada. Kao loš izbor je znak slabosti, dakle poraz u gradu, ovo je vreme uspešnih, vreme pobednika, ako niste pobedili, nemate prava da živite, to je imperativ ovoga vremena, pa neko to tako vidi, znači ako ste otišli da živite u malo mesto, selo ili negde u prirodu, vi ste u stvari gradski gubitnik. Nek živi u svoj zabludi, njih je 5,27%. I oko 10-11% onih koji su rekli nismo razmišljali na tu temu, uopšte to nas uopšte ne dotiče. Ovo bi bio prilike taj jedan pregled, dakle, ova priča, htjeli vi ili ne, ona vas hrabri na poduhvat, ona vas hrabri na istraživanje, ona vas hrabri na kontakt sa prirodom, na kontakt sa onim što mi u suštini jesmo. Tamo je vreme, potpuno druga dimenzija, ja govorim o ličnom iskustvu, znači vi vidite što Dragana radi, igra se, pravi podove, ruši podove, znači to u nekim uslovima života prirode jako teško zamisliti. Ta distanca koju daje malo mjesto ili priroda, upravo vam daje svo vreme sveta koje možete fokusirati i posvetite na neke stvari.
koje su vam važne. Još jedno moje pitanje i predstavljam vas publici. Gledate li televiziju? Ne. E, sad smo došli do nečega što neki od vas znaju, znači već su čuli. Čitav serija ovih ljudi koji je prošao. Vi ste među sobom, neki se znaju, ali se uglavnom ne znam. Ja sam ih upoznao preko ove priče. Ono što nas vezuje sve zajedno, jeste da smo prestali da gledamo televiziju. Znači ja sam na internetu, preko svi koriste te prednosti, ali potpuno distancu u televiziji. Što bi rekla jedna od gošći zelene debate, Mirjana Bobić-Prosinović, ja kažem, moje nebo je moj televizor, a ona kaže, kad prestane, ono, izbaciš televizor, počeo se lično žabovući. I ja to zaista tako živim. A sad ste vi na redu, predstavite se, kratko postavite pitanje, Dragana vam je na raspolaganju.